građani Srbije, država Srbija, srpski narod treba da bude ponosan što ima predsednika koji je u stanju da u sred Vašingtona, u sred Sjedinjenih Američkih Država odoli pritiscima, da sačuva naš obraz, da sačuva našu nacionalnu poziciju, i građani Srbije, ponosite se predsednikom Vučićem. A danas bi trebalo svakome valjda da bude jasno i čemu je to predsednik izložen i zašto je izložen i napadima i pritiscima, a koliko je Srbija sada u poziciji da ima ozbiljnog i jakog lidera koji je u stanju da zastupa naše interese i da se za njih bori na svakom mestu, pa i u sred Vašingtona. Ja ću biti u njega i svaki put kada me zajedno sa njim stave na naslovnu stranu sa nekom novom laži, bit ću ponosan, a Srbija treba da bude ponosna što ima predsednika koji je u stanju to da izdrži. Evo vidite, donela sam jednu fotografiju, još jednu, ovo ne zna predsednik, šef, ne zna, ubiće me verovatno. Živela Srbija i sve najbolje vama još jedan put, i Kosovo i Metohija u sastavu Republike Srbije. Živeo predsedniče! Živela Srbija! Živela Srbija! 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 Aco Srbine! Aco Srbine! Aco Srbine! Aco Srbine! 中国和塞尔维亚是好朋友，我们的钢铁友谊万岁。I onda ću dodati ono što ćemo svi razumeti, a to je svakako Sajrvoja万岁，总统吴奇奇万岁，谢谢，hvala.